predsednik Samostalnog sindikata metalaca Srbije iz Jure, Predrag Stojanović, je sagovornik Dnevnika, javlja se iz kruga fabrike, jer, kako kaže, pošto je u štrajku, ne može da ga napusti. Gospodine Stojanoviću, vi ste dodali novi zahtev jutros da se svim radnicima koji su u štrajku u potpunosti isplate dnevnice i bonusi. Koliko je ljudi u pitanju? Imate li tačnu evidenciju? Pa trenutno smo oko možda 400 radnika u štrajku. Bili smo više, ali je veliki pritisak od strane šefova, lidera i poslodavca. Eto, neke ljude je opet vratio na svojim proizvodnim linijama. Ali ukupno ima uposlenih 3300 radnika, je li tako? Tako je, tako je. U jednom trenutku smo stali možda i 70-80% ljudi. Bilo je sve to prazno, sve je stalo, međutim, veliki je pritisak i ucena, tako da ljudi se plaše. A ima li oni koji... Svakodnevno se održavaju ti neki sastanci. Oprostite, ima li oni koji smatraju da su uslovi rada u redu ili svi ljudi koji nisu u štrajku su zastrašivani? Pa dobro, veći deo ljudi smatra da treba da se menja i podržavaju naše zahteve. Mi imamo i peticiju koju smo potpisivali tu, to jest radnici su potpisivali da podržavaju štrajk bez obzira što ne učestvuju u štrajku jer se plaše, ali imamo 1000 i nešto potpisa od strane radnika u kompaniji. Tako da, ne znam koji radnik ne bi hteo da mu plata bude 20% veća, da za topli obrok dobije umesto 250-400 dinara ili da sad recimo bonuse koje imamo, bonuse prisutnosti ne budu kaznjeni, to su da sad smatramo kaznjeni jer za dan, dva, ako izostanemo iz fabrike, mi bukvalno gubimo pravo na 3 bonusa, na jedan od bonusa čekamo čak 7 meseci, tek 7. mesec dobijemo pravo da dobijemo taj bonus. Tako da tražimo da se ti bonusi pretvore u jedan stimulativni bonus, da u slučaju da radnik ne dođe 2, 3, 5 dana, da se procentualno radniku skine stimulacija, ne da mu se uzme celokupan iznos bonusa i onda ostane na minimalac. Vi ste tokom dana davali izjave za televizije i agencijama da vam se niko nije od rukovodstva fabrike obraćao. Da li se to do večeras promenilo? Ne, ništa se nije promenilo. Ništa se nije promenilo. Poslodavac očito da 13 godina ne poštuje pre svega naš zakon. Poslodavac smatra da u fabrici ne treba da ima sindikatne. On smatra da treba da ima taj savet radnika koji sam finansira i postavlja ljude njihove. Mi imamo taj savet radnika u fabrici i tu su generalno sami šefovi. Protivi se sindikatu, znamo odlično da je u svim fabrikama u Srbiji svi oni koji su pokušali da registruju sindikat dobijali otkaz i proterivao bukvalno iz fabrike. Da vas pitam za ovih... Ja sam jedan od njih. Ja sam bio van fabrike 20 meseci. Pa ste sudskom odlukom vraćeni na posao. Kažite, je li za ovih 12 dana vašeg štrajka bilo incidenata? Pošto postoji informacija da je u toku dana u fabriku dovedeno privatno obezbeđenje. Da li vam je jasno zašto? Nije nam jasno. Verovatno zastrašivanje. Juče je bilo neko privatno obezbeđenje. Danas su već to ljudi koji obezbeđuju fabriku samo u nekom većem broju. Međutim, mi danas nismo ulazili nešto posebno u fabrici, bili smo više na terasi jer je toplo da budemo na otvorenom i koristili smo terasu koja ima krov da se to sklonimo. I šta su vaši dalje planovi? Ništa, mi ostajemo u štrajku. Znači, sad je druga smena u štrajku, iz minuta u minutu donosimo odluke, čekamo treću smenu, pa nastavljamo to je način. Jel ste čuli danas šta je rekao ministar Dačić?
Nisam, iskreno, nisam ispratio ništa. Ja sam tu u fabrici od jutro su 5 sati. U redu. Evo ovako, dakle, politička stranka opoziciona SSP nudi pravnu pomoć svima, svim zaposlenima u Juri koji ostanu bez posla, a Ivica Dačić je sasvim uveren da će država naći rešenje sa poslodavcem i da se nadzire da li ta firma poštuje zakone. Međutim, nije bilo nikakvih informacija iz nadležnog resornog ministarstva za rad. Da li vi imate informacije kako su prošli ti sastanci između rukovodstva vaše fabrike i nadležnog ministarstva i da li vam ove političke poruke nešto govore i nešto znači? Ne znam, mi smo imali dva sastanka sa ljudima iz Ministarstva rada i sa poslodavcem. To su bili zajednički sastanci. Međutim, na tim sastancima sam prosto bio razočaran zato što naš poslodavac prosto ne poštuje naše institucije, ne poštuje ljude koji vode te institucije koji su vodili te razgovore. Taj glavni pregovarač, Korejac, on je sve vreme gledao u telefon i smeškao se kao da ga ne interesuje, kao da ga ne dotiče, kao da nismo na nekom sastanku. Otišli smo u Beogradu u petak sa pozadinom... Nastavite. Recite. U petak smo otišli po hitnom pozivu iz Ministarstva rada. Krenuli smo iz Leskovca u 9:30. Trebalo je sastanak da bude u 11, međutim, mi nismo kasno dobili poziv. Brzo smo se organizovali, otišli smo tamo oko 12:30. Naš poslodavac je rekao da ima neki predlog ljudima iz Ministarstva rada. Međutim, kad smo otišli gore, bili smo na tom sastanku možda nekih dva časa, poslodavac se pravio lud. A šta su vam rekli ljudi iz ministarstva? Na pitanje ljudi iz ministarstva. Oni su vodili vrlo korektan razgovor sa njima. Hteli su da im kažu da moraju da poštuju naše zakone. Međutim, oni kao da su nešto iznad. Znači, ne mogu sad da opišem taj odnos. Znači, odeš ti u neku instituciju i tamo ne želiš da sarađuješ, mislim, prevariš nekog. Kažeš prvo imaš predlog, a onda se napraviš lud i kažeš prekinite sastanak, ne želimo više učestvujemo u sastanku. Gospodine Stojanoviću, kao proizvođač kablova za automobilsku industriju, Jura posluje u Srbiji od 2010. godine, ne samo u Leskovcu, nego još dva grada, i u Rači i u Nišu. Dobijala je subvencije od države za zapošljavanje radnika. Da li imate informacije kako i u drugim fabrikama? Jesu tamo uslovi za rad bolji? Ma sve je to isto, možda i gore. Ovde smo se malo probudili. Eto, tu smo se malo bolje organizovali u ovom gradu, u ovoj fabrici kod nas. Međutim, u Rači, u Niši, tamo i ne postoji sindikalno organizovanje. Tamo smo nešto počeli da radimo, kampanje s tim ljudima. Evo, sad imamo čoveka iz Niša koji je imao pisma podrške, je imao kod sebe i ljudi su potpisivali da podržavaju štrajk i zahteve koje smo mi u štrajku podneli poslodavcu. Taj dečko je sad dobio otkaz pre, juče u stvari, tačnije juče dobio otkaz. Hvala vam. Prosto ti ne dozvoljava da se organizuješ. Zastrašivanje na svakom koraku. I vi sad ostajete tokom noći tu u fabrici? Ili šta radite? Idete kući? Tako je. Ja sam tu od 5 sati. Ne, pa imamo treću smenu. Kažem, donosimo odluke iz minut u minut. Čekamo sada, eto, treću smenu, pa nastavljamo. A je li sutra obustava isto? Nadamo se da tako bude. Hvala za Dnevnik Nove, govorio je Predrag Stojanović, predstavnik sindikata fabrike Jura.